Pozdrav ljudi, Kristin iz HGP-a i evo nas u novoj epizodi Heroes and Generalsa. S nama je Denis i danas ćemo malo zaigrati tu super igru koju je Denis nedavno recenzirao. Ostavit ćemo vam link dolje u deskripciji videa pa možete pogledati recenziju. Pa hajmo Deno, kućemo. Evo možemo tu na C4. C4, evo naši već osvajaju. Mi kasnimo. Ja sam se joinio bis. Ok, ajde idemo. Di si? Di si ti? Mi nismo izgledali u grupu. Jes, pa. Dobro, dođi do toga. Dobro, ajde ućemo još. Idemo polako prema C4. Ok. Uuu. Di to, Diza. Uuu. Baš dobro. Ja mislim da bi... Ok. Ok, ajde. Ja sam. Evo idemo. Ajme. Ne, ubio me. Čekaj da te dobro. Evo. Da, sam si. Ok. Odi na C4. C4. Ne. Može se tenkova, možda da se više držimo s lijeve strane. Ne mogu uzimati nikakva vozila jer... A, ni ne mogu uzeti vozilo. Ok. Ide. Ok, vidim nekog padobranca gore. Ne mogu ga skinuti. Ok, ja ne mogu više trčat. I tamo je lik. Ok, ajde pokupi me. Kako se ono fučka? A jesam ja isto. To fučkanje. Ajde, vozi. Ok, ja sad ne mogu fučnit. Ček, ja se mogu okretati, to je super. Daj, kreni. Ajme. Dobro. Ok, ja ću izać. Idem probat u svoj B3. Ja ću probat nekak doći do C3. Ok. Za sve one koji ne znaju, igrica je besplatna. Da, možete skinuti na Steamu besplatno, da možete skinuti preko stranice Heroes and Generalsa. Oba dvoje besplatno i... Da, igrica je multiplayer, zanimljiva na... I u oba dva slučaja morate imat Steam. Ok. Ubio me. A da, pa imam machine. Machine, pistol. Machine gun. Kako se to zove? A idem ja na B4. Može ovo na C3 nima, a mislim da sam ja jedini ko ne nisam. Ok. Ne znam neki jeep. Bravo dečki. Da, vidim. Probat ću ga sličat, ako pređem. Kako je proletilo. Ja mogu... Ne, ubio me tank. Ok, ovo je užas. Znači, ginemo ko... ne znam šta. Jako je loše. Ajde, deploye me. Čak ne gubimo tako jako. Za malo, znači smo loši od Njemačke. Ok. Možemo stići. Uuuu, kako je proletilo. Uuuu, raznio me opet tank. Ok. Zašto ja ne mogu? Šta je ovo? Zašto ja ne mogu uzet auto? Baš sam kupio auto i sad ga ne mogu uzet. Užas. Ok. Evo me, tu sam se deployo u auto. Čekaj, ja sam na... Ne, nećemo, veliko. Ok, zašto ovo ne ide?
Čekaj, to bio enter. A ja ne mogu. Da, još jedan problem vam je to što ne možete ući u svaki auto. Nego samo vlasnik može ići u taj auto, no neke možete otključati. Bombardiramo ovaj tank ko... Nemam više... raznio me drugi tank. Raznio me drugi tank, je. Ja mogu na C3. A mogu i na B4, hajde idemo na B4. Sam ću morat proći preko... Ok, ajmo probati, ne mogu krov. Šteta. Šteta, gdje smo sad? B3, to sve. Osvajaju ga Švabe. Igrao mi protiv Švaba. Pa imaš Thompson, šta se budi. Kak je proletilo sa strane. Disko čovječe, disko. Sad je mene to pogodilo. Crveno. Ok, sad sam umro. O da, trebaš pomoć. Ajmo na C3. Po ovom vidite ko je s vama sve u grupi i onda vam je on žut. Evo C3 otključen. Tako da sam ja sad sa Denisom. Ok, tu sam u nekom bunkeru se stvorio. Evo, visible. Vidljiv sam sad. Jer to je otključano, Deno, evo. Tu si. To po meni neko puca. Tu sam, ajde ulazim unutra. Čovječe. Gore, da kućemo gore. Ajde idemo. Ok, ajde ja ću tu čekat da ako neko dođe, ti puca. Ti su sad skoro poginuo. Ok, B4 su osvojile Švabe. Počinju vodit. Ok. Kućiš ti? Zašto ja idem za tom, a? Ok, sad smo izgubili C3. Ok, ja mislim da je dosta. Ja isto mislim da je dosta, evo. Mi smo se uživjeli. Pogledali smo vam gameplay, pokazali smo kako to sve funkcionira. I kako mi izgledam. Da, to je to. Da, evo. Pozdrav svima. Pretplatite nam se na kanal. Hvala vam na 100 pretplatnika. I lajkajte, šerajte ako vam se svidio video. I eto, do sljedećeg puta, pozdrav!